Zdravo, devojke. Hajde da vidimo šta su vam stavili ispod poklopca. O, kod Julie je plava žvaka, a kod Britney? O ne, to je užasna, odvratna, gadna buba švabo u lizalici. Kakav užas! Stani, Britney! Ne smeš bežati iz challenge-a. Brzo probaj. Ali ovdje je buba švaba. On nevjerovatno živa, a neće da živi u mom stomaku. Plašim se. Probat ću malo. Ova lizalica je vrlo ukusna. Sviđa mi se. Cool. Julie, sad ti probaj. U redu. Sad ću probati svoju žvaku. Plava žvaka ne može biti ružna. Sigurna sam da će mi se dopasti. Dakle, razmotat ću celu žvaku i žvakati dok je ne pojedem celu. Lizalica je prelepa. Ups, jesam li pojela celu lizalicu? Mamice! Sad imam buba švabu na jeziku. Marš odavde! Ups, sad je po Julie. A sad ću naduvati veliki balon. Britney, pogledaj. Oho, a Julie? Imaš buba švabu direktno u balonu? Moramo je se rešiti. Hajde, probuši balon. Oh my god. Sad ću. O ne, sad je na tvom nosu. Kakav užas. Skinite. Fuj. Jao, još sam sva lepljiva. Strašno. Čudno, gde je Julie? Dobro, skinut ću poklopac bez nje. Ovdje sam, otvaramo. Wow, ruži sjaj i sve je tako roze. Oho, a ja imam slatke žele oči i konfete, super. Ko će da počne? Mogu ja? Hajde. Ovaj sjaj za usne sa barbikom izgleda tako slatko. Hoću da ga probam odmah. Prelep je. Interesantno, a kako će izgledati na usnama? Wow! Sada mogu da šaljem slatke poljubce. Julie, ovaj poljubac je za tebe. Dakle, a sad ću probati slatke konfete. Ali prvo mogu da se poigram sa njima. Jel ti se sviđa ovaj zvuk, a? Dakle, otvaram i sipam sve u tanjir. Wow, tako je lepo. I tako sjaji. O, znam. Umočit ću usne ove konfete. I pogledaj, Julie. To je divno. Wow, cool. A sada mogu sve to da pojedem. Kako je slatko. Super. Mnogo mi se sviđa. Julie, šta ti je? Brzo probaj svoju hranu. Važi, sad ću. Kako ti se sviđaju moje oči, a? A sad ću sipati sadržaj ove teglice u tanjir. Wow, to je prelepo. Gotovo. Sad ću umočiti žele oči u njih. O, da, to je prelepo. Jedva čekam da probam. U stvari ne, probat ću prvo ovo oko. Wow, to je prelepo. A unutra je voćni gel. Ekstra. Jao, blago tebi. A sad ću popiti tečnu bombonu kroz slamku. O, da, to je divno. Baci kocku, drugarice. Idemo dalje. A šta je ispod tvog poklopca? Otvaraj. Da vidimo. Wow, ima mentos ispod poklopca. Odlično, baš je veliki. Jedva čekam da probam. Otvaram. A vidi, sad ću uhvatiti. Mentos je baš ukusan. Britney, a šta su tebi stavili ispod poklopca? Oho! Jao, super! To je šešir sa pićem. Cool! To je roza kola, a nikad nisam tako probala. Ali sigurna sam da će biti jako ukusna. Dakle, stavljam limenke ovdje, otvaram limenke, ubacujem slamke i tek onda stavljam šešir na glavu. A vreme je da probam. Wow! Mnogo mi se sviđa.
A mogu i ja da probam? Julie, izvini, ti si mi drugarica, ali svu kolu ću popiti sama. Jel da? Došla mi je ideja. Ubacit ću par mentosa u njenu kolu. To će biti jako smešno. Nemojte reći ko je to uradio. Jo, šta se desilo sa kolom? O ne! Ne mogu više da izdržim. Izvini, Julie, morala sam da ispljunem. Ali zar nisi htjela da probaš kolu? Mogu li ja prva da otvorim? Super! Wow! Ovo su Juicy Drop bombone. Cool! Sad ću probati jednu. Kako slatko! Mnogo mi se sviđa. Odlično! Roze hrana je najlepša. A sada da vidimo šta je u ovoj lopci. Pa to je gel. Baš je ukusan. I kiselo. Ali ja volim kiselo. Moram brzo da probam ovaj kiseli gel sa slatkim bombonama. Oduvat ću pakovanje. Da, tako je mnogo bolje. Napravit ću sebi tortu od žele bombone i kiselog gela. A između slojeva mogu da crtam šta god želim. Cool! Ostalo je još malo. To je to. A vreme je da probam svoju torticu. Wow! To je neverovatno. I opet kiselo. Sviđa mi se. A Julie, a šta ti imaš? Sad ćemo saznati. O, ovo su Njorst bombone. Obožavam ih. Sad ću izvaditi jedno iz pakovanja. Wow, kako je lepa. Vidi kako se smešno trese. A kakav je ukus? Wow, Julie tako primamljivo jede. Moram joj dati da probam moj kiseli gel. Bitno je da me ne primeti. Op! To je to. Jedva čekam da vidim njenu reakciju. Jao, zašto je postalo tako kiselo? Britney, jesi to ti uradila? Moje usta su postala plava. Jedva čekam da saznam šta se krije ispod poklopca. Ovo je plava vecešolja i lizalica. Zanimljivo. Dobro, sad ću probati lizalicu. Wow, prelepa je. A šta je u vecešolji? Oho, to je neki plavi prah. Sad ću umočiti u njega svoju lizalicu. Prelepo. Sviđa mi se. Fantastično. A Britney, zašto me tako gledaš? Lizalica. Hej, šta ti je? Hoću da probam. Ne može. Ti ćeš jesti svoje slatkiše. Pa dobro. Da vidimo šta sam ja dobila. Wow, to je prsten sa lizalicom. Cool, to je još bolje nego tvoja lizalica. Sad ću ga staviti na prst i probati. Divno. A sada želim da probam ovaj gel. Izgleda sjajno. I sedit ću malo roze gela na prsten. To je to, a vreme je da probam. O, kiseli je. Ali sviđa mi se. U kombinaciji sa slatkom lizalicom je baš dobro. Došlo je vreme za novi slatkiši. Da vidimo. Wow, to je jestivi papir i slatki gel. Odlično. Hajde da probamo. Julie, počni. Wow, gel je tako lep. Mnogo mi se sviđa. Slatko i veoma ukusno. To definitivno dobije like. Britney, sad ti. Stvarno, sad ću i ja probati svoj gel. Wow, baš super. Moje od jagode. Hoću još? O, imamo još i papir. Znam šta da uradim. Nacrtat ću gelom crtež na papiru. Kako vam se sviđa ovaj smajlić, a? Vreme da ga probam. Wow, ovo je ekstra. Mnogo mi se sviđa ova kombinacija.
A što ja da uradim sa papirom? Tačno! Došla mi je sjajna ideja. Mogu napraviti avion od papira? Pogledaj kako je sjajan. Napravit ću još jedan. Cool! Julie, hvataj! Hvataj! Nestalo mi je papira, a nisam ga ni probala. O, Julie, došla mi ideja. Sad čekaj, sad ću ti se objasniti. Hajde da igramo XO koristeći naše gele. Ko pobedi, taj uzima sav papir. Hoćeš? O, sjajna ideja. Hajde. Onda ti počinješ. Pazi se, ja ću te pobediti. Stavljam oks ovde. A ja X ovde. A i ovde. I da, pobedila sam. Sada mogu sve da pojedem. Čestitam na pobedi. Dakle, spremna sam da probam. Wow! Divno, probaj. Wow, upravo si, to je ekstra. Ko će sada prvi skinuti poklopac? Ja. Ne ja. Pa dobro, Julie, hajde. Oho, to je sok i žele čaša. Cool. Moram probati. Probat ću prvo sok. Oho, baš je lep. Sviđa mi se. O, Britney, sad ću ti pokazati nešto stvarno cool. Vidi, imam jestivu čašicu. Mogu u nju da sipam svoj sok, a zatim probati. Wow, divno. Hej, Britney, stani. Sad je tvoj red da skidaš poklopac. A, tačno, upravo si. O, imam također žele čašu i još sam dobila pucketele bombone. Moram otvoriti pakovanje i sve sipati u čašu. Wow, miris je divan. A sad mi treba malo vode unutra. O, uzet ću sok, Julie. Šta? Hoćeš da ukradeš moj sok? Ali mnogo mi treba. Dobro, uzmi. Baš ti hvala. Ali sipat ću ti ga sama. Oho, to je cool. Da? Wow! Nevjerovatno. O, Britney, a možeš mi sipati malo tvojih bombona, molim te? Naravno, drugarice, nije mi žao. Izvoli. O, kako cool. Pa, hoćemo da probamo? Živeli? Wow, to je divno. I što je najbolje, mogu pojesti sad i čašu. Baš je lepa. Britney, to je divno. Slažem se, Julie. I ja sam oduševljena. Dobar dan, devojke. Donela sam vam kuće. Morate ga nacrtati. Jeste spremni? Jao, kako je sladak. Onda možete početi da crtate. Enid, moramo početi da crtamo kuće. Jao, nepopravljiva je. Dobro, počet ću da crtam. Prvo telo, a zatim zubi. To je važno. Dodat ću malo krvi, kao da je tek jeo sveže meso. A sada mogu obojiti kuće. O da, nacrtala sam užasno lepo kuće. Hej, Enid, probudi se. Jao, da, tačno. Hvala, Wednesday. Dakle, vreme je da i ja nacrtam kuće. Sad ću. Prvo obris. A zatim oči i usta. A sada mogu to sve obojiti. O, ispalo je preslatko. Sigurno ću pobediti. Vaše vreme je isteklo. Enid, pokaži mi palačinku. Eto, pogledajte. O, kako zabavno kuće, a nije loše. A sada želim da vidim drugi crtež. Wednesday, moja palačinka će vas sigurno iznenaditi. Gledajte. Ajoj, to je užasno. Ne gledaj kuće. Možeš uplašiti naše malo kuće. Enid, ti si pobedila. Da, dajte mi brže moje kuće. O, tako sam srećna. Tako je mekan. I ima sladak roza džemper, kao kod mene. Imamo puno zajedničkog. Sada morate nacrtati barbiku. Jeste spremni? Ko najbolje nacrta, dobit će ovu lutku.
A možete da krenete? Jel mi se smijete? Neću to crtati. Nećete me naterati. Ozbiljno? Pa dobro. To znači da nemam konkurente i sigurno ću osvojiti ovu barbiku. Sad ću je nacrtati. O, da. Šta je stvar? Pa ne, neću crtati barbiku. Ne treba mi. Izgleda da je stvar smislio nešto. Hoćeš sam da nacrtaš lutku? Dopala ti se? Wednesday te ne gleda. To je odlična prilika da nacrtaš lutku mjesto nje. Da, odlično ti ide. Direktorka će sigurno izabrati tvoj crtež. Koju boju odabrati? O, tačno, uzet ću žutu. Nacrtat ću lepu kosu. A mora biti dugačka. Da, tako je. Devojke, nemate više vremena. Enid, ti prva pokazuješ crtež. Eto, gledajte. Izvini, Enid, to je loše. Žao mi je. Wednesday, a šta je kod tebe? O, tebi pomaže stvar. Da vidimo. Wow, to je baš ono što treba. Bravo, Wednesday, pobedila si. Što? Ne, stvar. Kad si stigao da uradiš to? Bezobraznik mali. Stvar se zaljubio u barbiku. Kako slatko. Zajedno piju čaj. Preslatko. O, kako ukusna pizza. Devojke, ko najbolje nacrta picu, moći će da je proba. Možete početi. Super! Prvo će mi trebati zelena boja. Tako je lepa. Nacrtat ću obrisanjom. Dodat ću crvene kobasice i crne masline. A zatim ću obojiti to sve. Da, super! Mogu da okrenem? Da, tvoja palačinka nije loša, ali moje će biti bolja. Prvo ću nacrtati osnovu za picu. Tako je. Dalje ide naranđasti obris. Super. Ostalo je staviti to sve na tanjir. Wednesday, to uopšte ne liči na picu. Bože, Enid, to još nije sve. Posebno ću nacrtati sve sastojke za picu. A posle ću ih poređati na picu. To će biti genijalno. Devojke, vreme je isteklo. Enid, pokaži. O, tvoja pizza izgleda baš dobro. Wednesday, šta je to? Gde je punjenje? Izvini, ali pobedila Enid. Ne, čekajte. To još nije sve. Dodat ću nešto i onda birajte pobednika. Šta ćete sada reći? Wow! Da, ispalo je lepo. Enid, izvini, dajem pobedu Wednesday. Hvala. Tako sam gladna, nemate pojma. Dakle, probat ću pače. Izgleda super. O, i ukus je dobar. Cool. I ja bih voljela da probam. Pa dobro, i ja imam svoju palačinku. I ona je ukusna. Devojke, trenutak pažnje. Morate nacrtati ovu divnu tortu u obliku Spidermana. Dajte mi je. Šta kažeš? Ne. Morate je prvo nacrtati. Vidim da vam torta baš treba. Onda pokrećem vreme. Možete početi. Dobro, ja krećem. Prvo ću nacrtati obris uz pomoć crnog testa. Ispašće će veoma lepo. Da, tako je. A sad će mi trebati crveno i belo testo. Gledajte, pucam testom kao Spiderman. Izvinjavam se. Dakle, obojit ću svog Spidermana. A sad mi treba plavo testo. Wednesday, a šta je kod tebe? I ja već bojim svog Spidermana. Izgleda baš onako kako sam htjela. Strašno, užasno i odvratno. Kao što volim. O, ni Enid nije loša. Znam šta da radim. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Isključi njen šporet. Enid, vidi mi palačinku. Izvini, Wednesday, ali baš je strašna. Jesi uspeo? Odlično. Da vidimo ko će pobediti sad. Enid, nemamo više vremena.
Da, tako je, završavajte. Wednesday, da vidim. O, to je baš strašno, ne valja. Enid, a šta je kod tebe? Sad ću vam pokazati. O ne, nešto nije u redu. O, kako se to desilo? Moja palačinka je uništena. Baš mi je žao. Jao, to je još gore. Ne mogu ti dati pobedu, a znači pobedila je Wednesday. Da. Wednesday, možeš uzeti svoju tortu. Zaslužila si. Hvala. Hoću što pre da je probam. O, kako lepo. A kakav je ukus? O, da, to je veoma ukusno. Mnogo mi se sviđa. Jo, a tako sam je htela. 1, 2, 3. Pobedila sam. O, šta je to? Nešto veoma lepo. Upravo ste, to je prelepi leteći jednorog. Hoćete ga? Onda ga morate nacrtati. Hajde, krenite. Odakle da počnem? Tačno. Nacrtat ću obris jednoroga. Moram dati sve od sebe. Nisam dobra u crtanju slatkih crteža, ali ipak moram pobediti. Obojit ću jednoroga. Mrzim šarene boje, dakle griva će biti siva. To je to. Uj, sad ću ti pokazati kako se crta lep jednorog. Za početak ću uzeti ljubičasto testo i nacrtati obris. Da, tako je. Yes! A sad ću ga obojiti. Treba mi što više šarenih boja. Oduševljena sam. Pogledaj, Wednesday. Sad ću oslepeti. Ideja. Enid, vidi, tamo je pravi jednorog. A sad ću je odvrnuti poklopac. Tamo nema ništa. Okej, nastavit ću da bojim svog jednoroga. O ne! Moj jednorog pokvaren je. Wednesday, jesi to ti uradila? Ne, nisam. Devojke, nemate više vremena. Ostavite testo i pokažite svoje jednoroge. O, mamice! Wednesday, opet me plašiš. A šta je kod Enid? Enid? Tvoj jednorog nije nikakav, izvini. Ponovo pobeđu Wednesday. Možeš uzeti svoju nagradu. O, samo da ga uhvatim. Da, imam ga. Nije loše, ali nije u mom stilu. Možeš ga uzeti. Devojke, imate novi zadatak. Morate nacrtati Mickey Mouse-a. Ako uspete, uzet ćete ovaj ranac sebi. Krenite. Ne treba mi ranac, ali mogu se barem zabaviti. Uplašit ću sve svojim užasnim crtežom. Takvog Mickey Mouse-a još niko nije video. Da, savršeno. Završila sam. Enid, a kako si ti? Ja sam tek počela. Smišljala sam kako ću da crtam. Moram dobiti taj ranac. Da, tako je. A vidi, Wednesday, ispada mi odličan Mickey Mouse. I veoma smešan. Direktorka će sigurno biti oduševljena. O, da. Jao, kad će se vreme završiti? O, to je to. Želim da vidim vaše crteže. Pokažite mi. Trenutak. Eto, gledajte. O ne, to je užasno. A šta je kod Wednesday? Čekajte. Izgleda da Wednesday treba pomoć. Sad ću joj pomoći da prevrne palačinku. Hej! Wednesday, kako si smela? Znači dajem pobedu Enid. Stvarno? O, presrećna sam. A dajte mi moj novi ranac. O, da. Stvoran je za mene. Wednesday, jel ti se sviđa? Cool. A, direktorko, šta radite? Jao, izvinjavam se. Dakle, evo vašeg zadatka. Nacrtajte Peppa prase. Nadam se da ćete uspeti. Možete da počnete. Odakle početi? Ne, ovim sigurno neću crtati. Koristit ću samo crnu boju. Prvo ću nacrtati glavu. Baš bih htjela da dobijem tu igračku. Cool. Tako je mekana. Daću sve od sebe. Ostalo je obojiti sve. I još malo. I da, završila sam. Svaka mi čast.
tako brzo. Gledaj svoje posla. Dobro. Sad ću nacrtati slatko prase. A možeš učiti od mene? Pogledaj. Odvratno. A meni se sviđa. Došla mi je ideja. Stavit ću Enid živu bubašvabu. Uplašit će se. To će biti jako smešno. Mamice! Bubašvaba! Kako je strašna! Marš odavde! Otišla je! O ne! Moja palačinka! Pokvarena je! Šta da radim? Kako je slatka. Jao, devojke, a vreme je isteklo. Enid, da vidim. Ne, to ne može pobediti. A šta je kod Wednesday? Ni to nije dobro, ali svakako bolje od prethodne plačinke. A Wednesday, pobedila si. Pepa prase, ideš kod Wednesday. Hvataj! Iz daleka izgledalo lepše. Enid, uzmi to. Hvala puno, Wednesday! Monika, prva okrećeš krug. Ne želim kaktus. Ali šlak ću rado pojesti. Ne može tako. Dobila si kaktus. Nemaš sreće? Ali ne brini, imat ću je ja. Bićeš srećna zbog mene. Eto, ja sam rekla. Nema ništa ukusnije od Huba Bube. Pogotovo kad ih ima tako mnogo. Jedva čekam da ih izvadim iz pakovanja i stavim na tortu. Mislim da će to biti jako ukusno. Za sad imam najlepšu tortu koju sam ikad videla. I to nije sve. A od ostalih žvaka mogu napraviti srce da bi moja torta bila još lepša. Lepota. Monika, šta misliš? Baš je slatko, jel da? Vreme je da probam. To je nerealno ukusno. Takvu tortu želim da pojedem svu odjednom. Mogu li bar srce da probam? Ne, ja ću ga pojesti. Da li želiš da vidiš najveći balon na svetu? Nisi htjela da me častiš, a ja ne želim da gledam tvoj balon. Eto ti. Šta si uradila? Sad mi je celo lice lepljivo. Prestani da se smiješ. Bolje jedi svoju tortu sa kaktusom. Kako da je jedem? Kaktus je tako bodljikav. Znam. Ako se rešim igala, onda kaktus neće izazvati nikakve probleme. Manikirne makaze su premala za to. A ove su prevelike. Mislim da će ovo biti savršeno za šišanje kaktusa. Jao, kako je dosadno. To je to. Sad je ostalo samo jedno. Ne rendati kaktus na tortu. Gledaj. Ovo izgleda super slatko. Prestani da pričaš, jedi već. Nadam se da je ukus dobar, isto kao izgled. Fuj, kao da jedem tortu sa ukusom trave. Fuj. Prijetno. Hoću prva da okrenem krug. Ma da li se šalite bre? Mrzim dagnje. Zašto sam toliki baksuz? Jer je sreća na mojoj strani. I dobila sam šlak. I sad ću ga sipati na tortu da bi bila još ukusnija nego što jeste. Bitno je dobro promučkati. Gotovo. Sad mogu uživati. Deda Mraz, šta radiš ovdje? Nova godina nije uskoro. Veoma smiješno. Samo mi zavidiš. Imam još celu tortu sa šlagom, a ti nemaš. Jao, i meni se jede to. Imaš svoju tortu, samo što je sa dagnjama.
Fuj, tako su gadni. Joj, i tako čvrsti. Eto, zbog njih sam izgubila zub. Više ih neću ni da pipnem. Ti nemaš pojma da ih čistiš? Ne moraš da jedeš školjke. Najbitnija stvar je unutra. Vidi kakva lepota. To je ono što moraš da staviš na tortu. Joj, kako smrdi. Da li stvarno moram jesti to? Naravno. Zašto mi to radiš? Zbog tebe moram da pokvarim tako ukusnu tortu. Muka mi je samo od pogleda na to. Sad mi se stvarno povraća. Wow! Pravi biser. Suzy, skloni se. Ja sam otvorila dagnje, dakle biser pripada meni. Daj mi ga. Dagnje su bile moje. O ne. Gde je sada? Moram ga naći prva. Kako da ne? Ja ću ga naći. Jao, ovdje nema ništa. Džabe smo se umazali u dagnjama i torti. Fuj. Ja ću prva okrenuti krug. Ne, ja ću. O, da. Baš sam htjela da dobijem ove marshmallow štapići. Sa njima će torta postati još lepša. Također mogu praviti kikice od njih. Ti nisi normalna. Da vidimo šta ću ja dobiti. Danas očigledno nije moj dan. Ovaj put sam dobila puno suvih nudla. Da, sa kojima ćeš morati da ukrasiš tortu? Šta čekaš? Kreni. Okay. U redu. Gotovo. Još nikad nisam probala tako čudnu kombinaciju ukusa. Oh no! Jao, to je odvratno. Jao, kakvo neprijatno hrskanje. Moram brzo zatvoriti uši. Imam ideju. Ako zalijem nudle vrelom vodom, rezanci će postati mekši i prijatniji. Ekstra! Sad imam dobro jelo za ručak. Sviđa mi se. Dok se Monika muči sa svojim nudlama, ja ću ukrasiti svoju tortu slatkišima. Awesome! Jao, prelepa je. Monika, nemoj ni sanjati. Rekla si da ručaš, onda ručaj. A ja ću uživati. Mislim da Suzy neće biti protiv ako pozajmim jednu kiku za sebe. Ne budi pohlepna. Hej, pusti! Šta si uradila? Udarila sam se zbog tebe, ali to je bio najukusniji udarac u mom životu. Ko prvi okreće? Hajde, kamen, papir, makaze. Juhu, pobedila sam. O ne, Monika, zarazila si me neuspehom. Kakav užas. Nadam se da ću bar ovaj put imati sreće. Konačno! Tako mi je drago da ću moći da pojedem svoju tortu, a da se ne pomrštim. Jedva čekam da je ukrasim ovim lepim gumenim očima. Da. Stavit ću odmah sve na tortu. Lepota. Awesome! Čeka me nešto jako ukusno. Ne, Suzy, neću te hraniti. Sama ću pojesti svakako. O, da. Oduševljena sam. Monika, stvarno misliš da neću moći da ti uzmem oko? Cicio? Koliko dugo sam čekala to. Napokon uživam u onome što jedem. Jao, kakva brzina. A posljednje gumeno oko ću pojesti na neobičan način. Ups, nisam tako htjela. A ja sam htjela da ga ukradem.
O, stvarno je ukusno. Lopov. Zapravo, vreme je da jedeš svoje paprike. O ne, plašim se čak i da ih gledam. Nadam se da neću izgoreti iznutra. Hajde, pomoći ću ti. Izvoli, uzmi nož. Brže seci ovo vatreno čudovište. Pa u redu. Idemo. Ajoj, zagrizla sam samo jednom, ali već osjećam kako se vatra širi po mom telu. To je malo, moraš pojesti svu tortu. Nisam znala da si tako nasilna. O ne! Jao, to je već previše. Moram spasiti Suzy. Tako je mnogo lakše. Hvala, Monika.